Čovek voli pravdu, ali je ne voli što će ona popraviti grešnika, ili što će ispraviti nastale greške, ili što će pokazati drugima šta ne sme da se radi. Čovek voli da kažnjava krivca, da bi krivac osetio njegovu bol. U tom nanošenju boli drugome. On deli ono što njega boli i kako je njemu nekada bilo. On želi da drugi oseti isto što i on. Pravda koju želimo često je samo kazna koju želimo da zadamo. Zato je jako teško ne vratiti istom merom. Jer kažnjavanje donosi olakšanje, osjećaj zadovoljstva. Zato je teško pokazati milost, jer kazna deluje kao ispravna stvar. Tek kada se zasitiš mržnje, tek kada vidiš da mržnja nikada neće da te izleči, tada čovek pomisli da pokuša drugačije. Možda ne da oprosti, ali da iskoristi svoju bol da pomogne drugima, da kroz tuđe olakšanje pronađe svoje.